Evo nas na moru u Petrovcu, ovo je treći dan već. Mogli bismo da prođemo neke cene smeštaja, namirnica koje su vam potrebne tamo. Koliko želite da nešto skuvate, da nešto kupite. Većina cena je identična kao kod nas u Srbiji. Postoje neke stvari koje su malo skuplje, neke su čak i malo jeftinije. Neke stvari su me oduševile, a neke su me jako razočarale zato što u većini država ista je kompanija i ne bi trebalo da postoje toliko razlike u cenama, pogotovo u marketima. Pa da počnemo, smeštaj nisam rezervisao pre nego što smo došli. Smeštaj se kreću od 40 € pa na gore, ako nađete prazan smeštaj. Ja sam smeštaj tražio 14. jula do 21. jula. Prosječna cena je 50 €, ja sam uspio naći za 40. Pritom smeštaj koji su ostali, koji nisu rezervisani pored mora, nisu neki idealni smeštaj, baš higijena na zavidnom nivou. Ako hoćete malo bolji smeštaj, morat ćete tražiti malo dalje od mora, 500 metara. U cenu vam je uračunata klima, frižider, apartman u kome nema kuhinje, umjesto kuhinje dobijete jedan plinski rešo. Evo to ovako izgleda. Cene u restoranima po osobi 10 do 15 €. To uz doručak možete neki, najviše ima pice i morskih plodova i ribe i pice se kreću 12 €. Savjet vam je, imate markete, nije plaćena reklama, imate markete Voli. Tima možete da očekujete cene koje su dosta pristupačnije nego u drugim marketima. Na samom Primorju nikako ne pokušavajte da kupujete neke stvari na trafikama. Zeznuli smo se sa samim periodom kad smo odabrali letovanje, zato što tih 14., 15. i 16. nisu radili marketi, pa smo morali da kupujemo, se snalazimo, kupujemo neke stvari na trafici. Neki državni praznik, ja mislim da je bio u pitanju. U trafici sam platio 5 piva, jednu malu Coca-Colu i jednu paklu cigara, 25 €. Sutradan sam za istu svotu novca otišao do Voli i uspio sam da napunim punu torbu za 28 €. Znači možete očekivati na trafici duplo veća cena nego u samim marketima. Ovo su neke od osnovnih namirnica koje su vam potrebne na samom letovanju. Ovdje imamo mleko, jogurt, mleko za sunčanje, faktor 30, Coca-Cola, 2 litra, Nescafa i naravno bez čega se ne može, a mi smo išli bez bureka. Nescafa 100 grama je otprilike nekih 2 € ili to je skoro pa i manje nego u Srbiji. Mleko je otprilike 2 €, jogurt 1,5 €, mleko za sunčanje 8 €, Coca-Cola iznenadit ćete se 2,55 €. To je skoro 300 dinara za jednu flašu od 2 litra Coca-Cola. Jedna od najbitnijih stvari, Dik pekara. Ljudi moji, ja sam se oduševio, ja bolji burek nisam jeo skoro. U Beogradu živio sam u Nišu 20 godina, iz Niša sam se preselio za Beograd. Ja prosto u Beogradu nisam uspeo ovakav burek, da nađem ovakav burek. 2 €, ovako izgleda u Petrovcu, znači pravi onaj burek sa pravom koricom. Korica je još uvijek ne hrska baš najbolje zato što je spario se malo burek, ali ukus je izvanredan, ja čak i više i volim ovako kad se malo spari burek. Uz jogurt koji on je ovdje njihov proizvod Srna. Ja mislim da je to najbolji jogurt koji sam ikada pio. Gužve u marketima su jako velike, imat ćete situaciju da čekate red od 10-ak ljudi na kasi. Ima tu isto negodovanja, guranja, svađi, prepirki, ja sam ispred tebe, ti nisi treba budeš ispred mene. Cene sladoleda na točenje su 1,5 €, cene kugle sladoleda je oko 2 €, parče pice je oko 3,5 €, kokice su 1,5 €, pivo je u prosjeku od 1 do 1,5 €. Ove grickalice i ostale stvari su manje više isto kao u Srbiji. Znači možete onako očekivati da
potrošite 20-25 eura po danu za dvoje ljudi sa detetom, otprilike, znači 20-25 eura na dan ćete trošiti sigurno. Parkinga skoro i da nema, većina smještaja nemaju sopstvene parkinge, tako da morate sami da obezbedite. Običan parking je 2,5 eura. Neki hoteli koji imaju u sklopu parking bi vas koštali otprilike 1 euro po danu. Odnosno na prošlu i pretprošlu godinu 10 do 15 eura svi su podigli smještaje. Sama kriza utiče i na turizam, to mora da se nekako odrazi. Trovac je jako lep grad, znači za turizam je odličan. Ima dosta hotela koji su izgrađeni novih i koji se tek grade, a cene u tim hotelima su i jako velike, 1200 eura za dve osobe, 7 dana do 2100-2500 eura, sve zavisi u kojem hotelu ste i koji apartman odaberete. Ima dosta prevaranata, da vam kažem, imao sam situaciju, pošto sam pošao sa porodicom i sa svojom sestrom i zetom, tražili smo apartmane, njemu smo našli za 50 eura. Imate sad one dilere koje stoje tamo kod autobuske stanice i nude vam apartmane. To mogu biti jeftinije cene, mogu biti i veće cene nego što inače se izdaju ovde po Petrovcu. Imao sam situaciju gde mi je čovjek nudio 40 eura. Išli smo da prenesemo stvari. Kad sam se ja vratio, čovjek mi je tražio 45 eura. Nakon što sam pronašao vlasnicu, ona mi je tražila 55 eura. Pritom je negodovala zašto sam očekivao nižu cenu i tako te stvari. Kad sam odlazio, prodrala se kao to ti je jedan račun u kafani, šta ti je to? Dok sam gledao ovaj apartman gdje sam sad parkirali smo slučajno ispred drugog prilaza, izašla je vlasnica hotela i počela je da se svađa sa mnom. Pitala me sam sa sela, znači možete očekivati i vređenje turista od strane vlasnika apartmana, može to biti i ljubomora, može biti ne znam šta. Morate biti spremni na to ako dolazite bez rezervacije. Moj savjet je da ne rezervišete apartmane unapred, zašto ne znate šta vas očekuje kad stignete, može biti i loši apartman nego što je na slici. Bolje vam je da letujete u junu ili u avgustu, zato što ovde sredinom jula je bukvalno sve zauzeto. Imate sigurno 200 apartmana koje se izdaju, ali teško doći do samih ljudi koji izdaju sve to. Prethodnih 3 godine je moja sestra pronašla apartman tik u Slažu, gde je za 4 osobe plaćala 30 eura po danu. Petrovac me na neki način oduševio, ali neki način sam se razočarao. Mislim, dočekao sam da mi ljudi zezaju ovde, pritom sam radio na projektima u Crnoj Gori, radio sam Lušticu, radio sam Mamulu kao projektant. Dođe neko me zeza ovde. Gradiš državu i dođe zezate neko. Nema smisla. Gledajte, ponesete nešto sitnih para iz Srbije ili odakle idete, promenite u eure.